Jutarnji program televizije Sjenica i dalje sa vama. U nedjelju 7. oktobra u manastiru Koporin dva događaja. Nakon liturgije bit će pročitan akatist Svetom Nektariju, a potom će biti i predstavljena knjiga Naš Sveti Nektarije autora Saše Živanovića Šumadinca. Gospodin Saša Živanović Šumadinac je i gost jutarnjeg programa. Dobar dan, dobrodošli. Bogom dobro dao. Gospodine Živanoviću, evo da malo kažemo i da najavimo ono što nas očekuje u nedelju, a potom ću malo da popričam i o Svetom Nektariju. Svakako. U nedelju, znači 7. oktobra, sada posle službe koja počinje u 8 sati u manastiru Koporin, bit će služen akati Svetom Nektariju i imat ćemo čast i priliku da ugostimo Nataliju Kovačević, našu Srpkinju Valjevku koja živi u Glifadi u Atini već 30 godina. Velika je dobrotvorka i čedo je starca Nektarija Vitalisa. Iz prve ruke može da nam posvjedoči mnogobrojna čuda, iseljenja i događaje kojima je bilo očevidac živeći sa starcem toliko godina. Inače, jedna vrla dobrotvorka koja nesebično sebi, sebe daje na pomoć srpskom narodu. Ako mogu da kažem, mislim, nepristojno je pričati, hvaliti nekoga u prisustvu i govoriti o nekom u njegovom odsustvu, ali tako da ona nije ovdje, sad mogu da je pohvalim. Znači, žena zaista, ako je neko pomogao Srbima dole u Grčkoj, to je ona. Vidite, čita novine i onda vidi jedna mala Srpkinja, naša Milica, koja je bila bolesna od leukemije, čekala presađivanje koštane srži i neki mali članak u štampi tamo Grčkoj i kaže, ajde pa idem u bolnicu da pogledam, možda im treba nešto. I ode onda tamo i desi se čudo. Eto, to je jedna od priča tu u knjizi, da ne dužim sad. Znači, i promocija knjige će biti svakako u ove Naš Sveti Nektarije u nedelju posle, u toku, znači, tog događaja koji sledi posle liturgije i akatista. E sad malo da kažemo o samoj knjizi Naš Sveti Nektarije, to je prvo izdanje, izašlo je u Đurđevdanu 2018. godine. Vi ste autor ove knjige, a uz ovu knjigu naravno je i ovaj disk posvećen Svetom Nektariju. Pa evo malo da se upoznamo šta ova knjiga sadrži i da se upoznamo sa Svetim Nektarijem. Pa evo, knjiga je rađena kao poklon svetitelju, bez komercijalnih pretenzija. Srbi dosta poznaju Svetog Nektarija, bar ova deo populacije koja ide u crkvu, ali ljudi koji ne idu i koji ne znaju, znači mogu da se upoznaju preko ove knjige. Tu je skraćeno žitije, tu su čuda i svedočanstva kojima sam ja bio svedok i očevidac na putovanju za Eginu nekoliko puta i tako pisma poklonika, na kraju znači taj ovaj CD koji je nastao isto u okviru toga, gde imamo akatist, znači mi Srbi, akatist to je jedna hvalebna, pohvalna pesma koja se služi u čast svetitelja i mi Srbi to čitamo. Nema veze da se čita, da se peva, ali uglavnom ja nekako više volim da, kad je to kroz pesmu, onako kad slaviš Gospoda. I Rusi pevaju, Grci pevaju, Rumuni pevaju i onda ja sam otpevao to, melodija mi je došla tamo na Egini, pa tako da je to snimljeno, eto. I kroz to, eto, da proslavimo svetitelja koliko možemo. Osim vas, ko će još govoriti i ko će još biti prisutan? Znači, Natalija Kovačević, to sam rekao, znači Natalija Kovačević bit će sveštenik Milan koji vodi grupe tamo na Eginu, pokloničke grupe i to bi bilo to, da mislim, nas troje. Ne znam da li će biti Milinko Ivanović Crni Frulaš, ali to još nisam siguran, da. Uglavnom, u svakom slučaju bit će, nadam se da će ljudi otići zadovoljni i imaće šta da čuju, da. Da bi se napravila priča o Svetom Nektariju i knjiga, treba dosta istraživanja, dosta rada, a radili ste na tome. Pa ovako, koliko godine vama trebalo da se napravi ovakva jedna knjiga? Nije to neka obimna knjiga, ali dosta toga je... Ali ima dosta materijala. Koristio sam prevode sa grčkih i ruskih knjiga za žitije,
žiti je već uglavnom to što je nepromenljivo i to je samo neke, ima nekih detalja koji nisu objavljivani u Srbiji, pa sam to je unešeno u tu knjigu, i taj drugi deo koji se odnosi na moje svjedočanstvo, moju impresiju, moj doživljaj Svetog Nektarija kroz susret sa poklonicima, sa ljudima. Evo taj prvi put kad sam išao na Eginu, zaista neverovatno. Bio sam mnogi hodio čašćima u Jerusalimu, u Ukrajini, imao sam tu mogućnost, ali kao na Egini, to je bio poseban događaj. Taj čitav autobus, 50 poklonika, pola autobusa je išlo da traži isceljenje, da moli svetitelja, a pola je išlo da zablagodari za dobijeno isceljenje. Tako da, zaista je bilo neverovatno. I susret sa starcem Nektarijem Vitalisom, koji je duhovno čedo starca Svetog Nektarija. I mogu da kažem, zaista, to je jedan svetitelj, on se upokojio prošle godine, svetitelj naših dana, koga je sreo, on to zna. On je kroz susret sa njim doživeo i Svetog Nektarija, jer je on duhovno bio sa njim u vezi neprestano. On je 15. dete od 17. dece rođene, znači majka Grkinja rodila je 17. dece, i on je 15. dete po redu, starac Nektarije Vitalis, dobio ime Vasilije na rođenju. I postoji jedna veza, i duhovna veza, između našeg Svetog Vasilija Ostroškog i Svetog Nektarija Eginskog. Ja sam to tako doživio, doživio sam njih kao dva brata rođena po čudima, po veri, po ljubavi koje neprestano toče ovom našem jadnom, izmučenom narodu. Sveti Nektarije, šta bih rekao, Sveti Vasilije isto Ostroški i Sveti Nektarije su dva svetitelja gde se čuda neprestano izlivaju. Nema većih čudotvoraca u ovom današnjem vremenu, našem teškom, obremenjenom. Nema većih iselitelja. Čuda se neprestano dešavaju. I možda nekom izgleda čudo. Sve je čudo. Čudo je i što smo mi živi, što nas je Bog pozvao u ovaj svet, da živimo, da budemo ljudi. A čuda su iseljenja bezbrojna. Čuda su svaki trenutak kad nas Bog obratuje. Bog hoće samo da nas raduje. On neće da budemo... Upravo ste vi i ovu knjigu posvetili dvojici svetih staraca, Svetom Nektariju Egenskom i starcu Nektariju Vitalisu Novom. Dakle, i o tome ćete govoriti, da još jednom kažemo, u nedelju 7. oktobra u manastiru Koporin. To su jutarnji sati, prepodnevni sati, kao što i nalaže satnica. Evo ću možda da kažemo za one koji nisu u prilici da dođu, da priušte sebi ovako jedno izdanje i knjigu i CD, gde mogu da pronađu? Knjige mogu da se distributer, odnosno izdavač, on u manastirima mahom se prodaju, u laguninim prodajnim centrima. Ja mislim ove pravoslavne naše prodavnice po Beogradu, Riznica, ne znam. A moći se da se pribavi ukoliko se dođe u nedelju u Koporin, jel tako? Da, svakako. E sad, ja na neki način malo čas ste rekli jednu reč, budimo ljudi, rečenica koju je izgovorio patrijarh. Da, sveti naš patrijarh. I sad, ono što možda malo ljudi zna, da vi ste jednu pesmu posvetili patrijarhu Pavlu, moram ipak da kažem nešto i o vama, a napisali ste i knjigu Moj deda Mijajlo, posvećenu Prvom svetskom ratu, pa ovoj godini kad se obeležava stogodišnjica velikog rata, završetka velikog rata. Samo malo da kažemo nešto i o ta dva događaja. Pa evo, pesma Patrijarhu Pavlu, pa to je zaživjela u ovom našem pravoslavnom svetu, po crkvama peva se, ja to nisam ni želeo da se potpišem, ni da se zna ko je napisao, vi ste rekli sad, eto. I nastala je onaj dan kad se Patrijarh upokojio. Moja supruga je plakala 40 dana od upokojenja, a ja sam seo i napisao tu pesmu. Eto tako, izdilo se i otpeva na prvi put u manastiru Blagoveštenje i tako, svidjela se ljudima. Emotivno sve doživljavate, vidim. Po vama. Pa, da ne budemo duševni, treba budemo duhovni, a ja sam malo duševan, nisam baš kako treba. I samo evo da kažemo kratko za vašu knjigu, Moj deda Mijajlo, učesnik verovatno Prvog svetskog rata. Da, deda Mijajlo, vitez Karađorđeve zvezde.
I mogu da kažem, nije samo ova godina kad treba da proslavljamo Prvi svjetski rat. Ne Prvi svjetski rat, nego da proslavljamo naše svete i časne pretke. Svaka godina i svaki dan da se sjećamo čiji smo potomci, ko je bio i ginuo za ovu Srbiju. Jer svaka stopa ove zemlje Srbije je natopljena krvlju. Svaka stopa je zalivena krvlju srpske dece, srpskih junaka, srpskih majki, staraca. Svaka njiva je groblje, a svako drvo nagrobni spomenik. I zbog toga treba budemo da blagodarimo našim časnim i velikim i svetim precima koji su znali kako se čuva ono što smo teškom mukom stekli, što nam je Bog podario. A mi smo sad nekako zaboravili, nekako smo se izgubili, nekako smo se pomeli u celom ovom ludilu i ništavilu. Evo, možemo da se vrate već u nedelju, još jedna kažem 7. oktobra u manastiru Koporin, čitanje akatista Svetom Nektaru, govorit će Natalija Kovačević iz Atine, možemo tako da kažem, da, rodom je iz Valjeva i naravno vi ćete vi tu i predstaviti knjigu Naš Sveti Nektar je, jeste, tako, poziv vernici da vam dođu. Ponovo pozivamo, da, samo ne znam koja kamera, ja to baš ne znam. Evo. Da, pozivamo sve ljude dobre volje i sve one koji žele da se susretnu sa Svetim Nektarijem, da dođu u manastir Koporin 7. oktobra u 8 sati prvo na liturgiju, jer liturgija je osnov, početak i kraj svega, da kroz to molitveno učešće prvo se sretnemo sa Gospodom, a posle i da čujemo nekoliko reči koje će biti izgovorene iz prve ruke, jer naša Valjevka Srpkinja Natalija koja živi u Atini, koja ima šta da kaže, govorit će o starcu Nektariju Vitalisu i moja malenkost koliko bude mogao da dometnem, i ako budem imao šta da dometnem uz to svedočanstvo, bit ću ja to tako. Hvala. Hvala vam najljepše za gostovanje u jutarnjem programu i najavu događaja. Hvala vama.